Živjela Srbija. Braćo ne bijeli. Bog, braćo ne bijeli. Javi se. Bora, namoša na kao. Na kao? Rok je rok, šta priča čovječ? Malo reći ovdje. Čekaj, koja je to Ante Banina, to ono skladište gore, jel? Ne boj, neće ovo. Snimi ove gopar, no. Okej, okay, mi... Nisam se obuka još. Čekaj, stani malo, čekaj, nemoj je bas. Snimaj. Ovo ćemo mu pokazati ženi kad se bude ženi. Bogat. Eće vam, gledaj i divi se. Gdje si bio sad? Niša čovjeku rad kad je. Šta? Niša čovjeku rad kad je. Samo goram tu šta ispustiti. Slušaj, ovo kad se bude pokazivalo u Splitu, svi će misliti da si ti sam potaraca sve ovo ovdje. Hanja se, budja pozor. Da, uberi ti četiri na paraca. Jeli, jel možeš ovako pomalo? Jel možeš? Je, ponozaj, piče. Ja mater, no. Čekaj, evo. Aj. Tri, četiri. Aj. Pičku mater, di si? Oberi ga jebo ga. Dobre, šta, ajde, gotovo je, ajde, gotovo je, nema više. Završujem film za danas. Makri sad. Da jebem ti. Čuješ, ovo je. Šta me jebeš u kurac? Ajde, roka, roka. Pa daj, ne možeš otim, ja znam ti pucaš. A šta mi da ovo ne moglo pucat samo? Dosta vezi, ali ne mora se sakriće. Ajde, vidit ćete žena pokazati.
Čiš, tamo sam vidio neku struju, tamo tebe gas u kurcu. Nije, nije. Ja i Miša. Daj, dva dinara, dva dinara, dva dinara. Čega, bolji sam s fikama, sad sam modera. A, ti li sam modera? I duvan, mislim. Brale, čekaj, brale. Ej, nemoj, roge, tako. A nije stavljeno. Ja, ali, ovo nije slika pizde, komunicirajte nešto, radite, govorite, mi ćemo. Dobro ćemo napraviti modu. Prdite, rutajite. Ja, ovo, vamo.
gori možda. Više ste ovdje zbušili nego granata. Gdje se klošare? A vrati se Periš. Periš će ići u noge koja sad ne svači. Furaš, jel? Ej, furke će ostale ovo. Šta je ovo peč? Bolja sam došao prije. To ti je, šta ti je? Pišu. Eto, dobar je, samo mi još žena malo. A mi se njeme briga, ali ovaj... Ali nije briga. Neku svom uzima, isto to nema. Mislim, stvarno ne. Moram ići. Ja mislim, da te pozdravim. Moram ću da se dobro. Dobro, imaš nešto skinuti od te rupe za četvrška ili karta. Te malo cimeni. Imaću. Ja se nisi, ali... Evi, ako moraš se samo pokazati. Bota!
Novi park, jel? Gdje je Livo?